podrinju 1787. Vuk Karadžić rodio se u Tršiću u podrinju 1877. Prvo obrazovanje dobio je u manastiru Tronoši. Dobar dan, bravo Akso. Dobar dan, Teknico. Ti mama nije kod kuće? Ne, ja došla da kupe neke stvari. Reći joj da sam dolazila i da ću nam vratiti opet preveče. Mama je rekla da ako dođete da je sačekate, sad će vam brzo. Ne mogu, žurim. Reci ti njoj da ću nam vratiti. Valjda, kada ću je. A kako si ti? Hvala vam ti, dobro sam. I su li vam saopštili ocene za polugodinu? Jesu. Pa kako je? Hvala vam ti, dobro je. Znam da od tromesečju nešto nisi dobro stavila sa srpskim i matematikom. Koliko imaš sada? I srpskom i matematike imam 4. O, pa lepo, kažeš sad imaš 4. Da, i srpskom i matematike imam 4. Onda moram da te častim. Zaslužuješ. Idi pa kupi sebi. Hvala, Teknico. Ništa. Pozdravi mamu i tatu i kaži onako mami. Doviđenja. Doviđenja, Teknico. Vuk Karadžić rodio se u Tršiću u podrinju 1787. Prvo obrazovanje dobio je u manastiru Tronoši. Dala mi je ovo, dugovu čokoladu. Što mi nije sačekala? Šta je kazala? Rekla da ćemo vratiti opet preduče. A što ti je dala to? Za ocene. Za ocene? Da. Jesmo, ona je mnogo dobra. Pa ti si tu nešto slagao. Ti si je kazao da imaš dvojku iz srpske i dvojku iz matematike. Ja sam to dvoje sabrala. Kazao si mi da imam iz srpskog i matematike 4. Kako si mogao? Eto, toliko matematike znam i ja. 2 i 2 čine 4.